I pozdrav ljudi, dobrodošli na kanal Vindera. Evo me posle dužeg vremena, tačnije 11 dana, izvinite ljudi, opet nisam mogao da snimam. Imao sam obaveze i malo mi je komp bio u kvaru, ali sad sam se vratio, popravio sam kvar, tako da se vraćamo. Ali da ne zaboravimo one koje su glasali na votu, znači 23 ljudi je glasalo, tako da svaka vam čast. Znači Prison je pobedio, znači na Prisonu će danas biti otvaranje, znate, giveaway. Sve što dobijem ide vama, ali ako želite da učestvujete u ovom giveawayu, treba da u komentarima napišete hashtag giveaway i onda ću vas ja ubaciti listu. Na sljedećem klipu kojem budem snimio ću da otvaram dobitnike, tačnije da izvučem dobitnike. Oni koji budu dobitniki ću da vam napišem kako da mi se javite. Sve u sljedećem klipu, danas ćemo samo da otvaramo. Tako da bacamo se na klip posle pozdrava, samo da pozdrave dodelimo onima koji su kucali hashtag družina, a to su Ognjen Stanković, Deda Roga, Night Wolf, IQE, Floki SC, Đura, Vladan S, Matej Nević, Relija Nišić, Crazy Fox, Petar Spasić, Strahinja Cvinković i Milan C. To su pozdravi za ovaj klip, ako vi želite pozdrav samo kucite hashtag družina i pišite komentar i dobit ćete ga. Tako da bacamo se na klip posle intera. Pozdrav! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. I eto nas nazad na Prison, znači danas sam vam pripremio ne 5, ne 4, nego 8 kancera. Znači ovo je čisti kancer od ključeva, znači slobodno mi pišite dislike, znači ovo su kanceri od ključeva. Sad mislim na kancer, stvarno je kancer, znači ovaj ključ me u prošlim klipovima mnogo puta izneverio. Znači ako želite ostavit ću vam u deskripciji klipove gdje sam ranije ovaj kancer otvarao, znači neverovatno me je ljudi izdao, znači čak sam i 13 komada otvarao i ništa nisam na kraju dobio. Znači ako me danas sreća posluži, ako bude nešto dobro, znajte, bit će na giveaway, sve ide na giveaway. Evo, počinjemo otvaranje sa prvim ključem, znači držite mi fige da nešto dobro izvučem iz ovog kancera. Hajde da vidimo šta ćemo dobiti. Jedan legendary ključ smo ljudi dobili. Znači, opet nas je razočarao, čisto đubre ovo, znači opet nas je razočarao, da vidimo šta ćemo iz legendary da dobijemo. Pa da, epic, ja ljudi uvijek moram da kej dobijem i na kraju dobijem neko čisto sranje, znači, ovo je namešteno ljudi. 10 grepli ljudi, 10 grepli. Hvala mi ljudi što me pozdravljate, veliki pozdrav za sve vas. Ne morate sad da me podržavate ovako. Znači 10 grepli, znači ko će 10 grepli kucite samo hashtag giveaway i dodat ću vas na listu. Ajde da vidimo šta ćemo sljedećeg dobiti. Znači mora nešto najče da bude ispadne. Ajde padni im nešto dobro. Sword F5, znači čisti solidan mač, znači ništa posebno, nema ni F6 ni F7, samo ustrani F5, znači ništa od ovoga, znači da vidimo šta ćemo sljedeće da dobijemo od ovog kancera. Da vidimo. Opet epic, znači non stop ću ključeve da dobijem i na kraju čisto stranje ću dobiti. Znači da vidim šta se ovdje može dobiti, znači ovo je čisto sranje, znači samo geplo mogu ovdje da izvučem i to je najbolje što mogu. Da vidimo. Enška, pardon. Znači još jedno sranje, dodajemo to na listu da vidimo sljedeći. Pozdrav za Fulca i ovog X Ninja XX, veliki pozdrav za njih. I šta će biti, 20 gepli. Ljudi, samo geple ja dobijem, znači ja samo geple dobijam. Evo idemo na 5. kancer. Da vidimo. Opet neki mač. Znate ljudi, ja samo za pipi dobijam stvari. Ništa za rudnik neće da se dobije.
Šta da napišem, ajde da napišem u chatu nešto. Vidite ljudi koliko sam siromašan, samo rudni gas sam, čak ni rang nemam. Da druže. Samo nek padne F6. Opet mač, znači samo mač dobijemo od ovoga sranja. Samo mač ljudi. Opa, mending. Šta ćemo dobiti? I dobili smo nazad jedan Supreme. Vidite ovo lika, sad ću ja s to malo. Znači šta da vidimo šta može da se dobije. Supreme krila, Supreme broken sword. Ovaj je dobar ljudi, znači ako ovaj dobijem i ovaj će ići na giveaway. Najviše što želim da dobijemo nešto od ovo dvoje, znači može i Surebog, znači sve ide na giveaway. Ništa neću za sebe da sačuvam. Ma daj. Izgleda da ljudi samo mačevi će biti na giveawayu. Aj padni F6 nek padne jedna. Opa 75k i to ide na giveaway ljudi, znači sve ide na giveaway. Znači ako želi neko da ima 75k može to da dobije, znači samo pišite šta želite da dobijete. Šta je ovaj? Ovaj se lig reklamira. A, to je forum. O, hvala ti druže za dijamante. Da vidimo. Šteta, nije jedan F6 pao nažalost ljudi. Sreća me neće, izvinite ljudi, izgleda me sreća neće. Šta se može, ali možda nešto iz epika izvučemo, nešto dobro. Ma još grepli. I za kraj, zadnji za danas, šta bude biće, znači. Jo, 2000, znači 76.000, 77.000 možete dobiti na giveawayu. Znači, bližimo se kraju klipa, nadam se da ste uživali, znači ako želite da učestvujete u ovom giveawayu, samo kucate hashtag giveaway i dobit ćete ga, znači bit ćete na listi i onda ću da u sljedećem klipu da izvučem. U sljedećem klipu kad izvučem dobitnike, ja ću vam napisati kako da me kontaktirate, našao sam bolji način, nećemo se više kontaktirati preko imena, nego ćemo preko nečeg drugog. U sljedećem klipu ću reći kako i šta. Tako da do sljedećeg klipa vidimo se, probat ću da snimim što pre, tako da vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav sa Serbo C, vidimo se, ćao.